Ana Ćurčić spremna da progovori i otkrije istinu o raskidu sa Acom Bulićem. Sinoć su isplivali privatne prepiske Ane Ćurčić i Ace Bulića, gde se videlo kako on završava svaku priču sa njom. Ćurčićeva je juče imala niz storija u kojima je tugovala, a da niko nije ni znao da je zbog raskida sa Bulićem. Međutim, sada Ćurčićeva odlučila da prekine tišinu i sve o raskidu sa Bulićem objasni putem svog lajva na Instagramu, koji je najavila za nedelju. Ona je otkrila kada će se održati live, gde će joj pratioci postavljati pitanja na koja će ona odgovarati, a svi su shvatili da će ona pričati baš na ovu temu koja trenutno najviše interesuje sve. Live nedelja 22 sat, čekam vas, napisala je Ana. Ana je spremna da otkrije istinu o njihovom odnosu.